Evo, da vas snimim. Ovak, a? Pa je sad ovo. Znači, onaj rad, samo nije oko kacige, nego ono. Ovako ima ljudi. Sad drži. Kaj je isto ovog, ne? Dobro je, samo se pusti. Ali nemojte se previše slušati, jer samo ode zadnji kraj. Thank you.
Dobro, za človeka je to lepo. Brže je, sve se vaši prođe, ali ne...